prethodne dve, tri nedelje znamo da je bilo mestimičnih padavina, što je potpomoglo prvenstveno ozimim strnim žitima, jarim usevima, da krenu sa intenzivnim porastom. Pšenica je trenutno u fazi vlatanja i usevi na polju pirotskom dobro izgledaju. Završena je setva kukuruza i imamo i tu zadovoljavajuće parcele, to jeste on je u fazi od 2 do 3 lista u zavisnosti od vremena setve, tako da su da za sada povoljne vremenske prilike i dobro je što je ova kiša pala prethodne 2-3 nedelje, tako mestimični ti pljuskovi potpomogli su da usevi mnogo bolje izgledaju, jer je na početku pre ove kiše usevi su dosta bili u jednom sušnom, kako da kažem, periodu kada nisu trebali da budu bez vlage.